Uvek se radiš poslednji, da ti uvale da zaključavaš kuću, koju ja očigledno... Inače, ja sam tako juče izgorela da ne mogu da sedim, ležem i sve ostalo. Cijela zadnja loža mi je ove boje, ovako, jer sam zaspala par puta na plaži, okrenuta na stomaku. Ajde, ljavim se ako bude nešto zanimljivo. Jeste tek Dario. Sad smo na plaži. Ja ću iscedila svoju dvobojicu. Anja Firicki. Samo ću reći Anja Firicki. Boli me i kad stavim naočar, znači ovako će biti brže. Zato sam izgorela jako. Ono kad dođeš beo na more i hoćeš da se sunčaš bez faktora, neće moći. Ja dolazi jedan crni oblak, ubit ću se. Ode, opa, stižu mi obaveštenja, hvatam internet. Au. I evo Dario nas vodi na neko brdo, ćemo da imamo ovdje. Kako je lepo ovdje, brate, vidio. Padam, već vidimo. I evo nas, popili smo se, konačno. Malo dva vetra. Jel me čujete? Ajde sedem ovdje. Kako je dobro! Jo bože. Kako je dobro ovdje. Inače mislim da moramo se deremo, jer ovaj vetar mi remeti ovdje sve. Kako je lepo! Brate... Kako ovdje sam? Dobro! Bara mi vodiš. Sve za sliku. Dobre, možeš? Opa. To je to! I možemo da napravimo one couple goal slike. Znaš kao ti mene držiš za ručicu? Ajde. Ljudi, nećete verovati što se desilo. Išemo da se slikamo čak gore. I ovako mi se spuštamo i ja rekao, Dario, imaš nešto ovdje? I ovako kreću da uhvatim ono govno ptice. Znači, užas. A inače, imali smo ispit, tačnije posljednji dan kao školske godine, imali smo ispit i ja idem, ja čekam na semaforu da prođem, ovako ako čekam, slušam muziku skroz i samo jedem ovako, bam, govno na ruku ovde. A na kraju, dobro, pa je bila ruka. To se kaže da je sreća, na kraju sam dobio 5 iz klasike, tako da... Kaže, a ja ovako uhutila govno, kaže, Dario, ovo je govno. Kaže on, pa da, to je sreća, rekao, pa da, sreća, ali ti si je dobio. Ali smo je podijelili, sad što sam je ja uhutila. Potopila sam majicu. Čekaj me, Dario. Polomit ću se ovdje. Znaš kako je pljusnilo. Sve mi je mokro. Mislim, ja prva se ovdje blamiram najviše. All day. All night. All night. A moje koje sad ove soli? A moje, sve nešto bajno. Ja sad izašli iz frizerskog sola, znaš? Kažem da je Dario najbolji fotograf do sada.
Sada znači... Ej, svina Dario fotografer. Dario, donja crta, p, p, h, o, t, o, g, r, g, r, a, p, g, r, r. Znaš? Znači, svi, stavit ću ja tu. Ja vam se nisam javila od kad sam se našla sa Darijom. Slikali smo se i snimali svašta. Ja ko što radi samo šaljem Suzi naše slike, šta snima se? Da, snimam se. A ne veze šta izbacit će ovo. El možete manje da pričate dok ja snimam? I rekla sam da snimam i one pričaju o gaćama i o kupaćima koje žele da kupi. I evo sad su mi dala sladala da jedu. Sad ću da ga probam. Dođi da daš recenziju na taj sladalac. Sočan sladak odličan. Ponovno. Kaže da je sočan sladak odličan. Komplimenti na... Grčka. Sve šta? Grčka.